čitava ta tragedija i jako kompleksan zadatak koji smo imali u ovom poslu jeste kako izaći iz okvira jedne obične, možda nama važne privatne tragedije i još jednog komada o ratu u 90. godinama, pa još jednog, pa još jednog, pa još jednog. Probali smo da napravimo komad, kako sam i rekao ovde, i to zato imam mnogo toga, nisam mnogo ni napisao, zato što nemam više od toga ništa da kažem, jer mislim da smo na tragu tome, ne kažem da smo uspjeli, a to je da je ovo komad o kraju jednog sveta, o kraju sveta u stvari, koji nam je dobrano zakucao na vrata. Taj ceo mehanizam vizuelnih, vidjet ćete, izuzetno radikalnih sredstava, neuobičajenih za mainstream pozorište, probali smo da ne budemo savremeni zato što je to savremeno, nego zato što mislim da je ovaj komad najviše i najpre napunjen dramaturgijom neprijatnosti, dramaturgijom nepodnošljivog i da je to bio za mene važan izazov. On zaista nikakvu nadu u nama ne budi.